Gitara nas uvodi u deo koji mladi najviše vole. Da li ste se ikada zapitali zašto smo toliko vezani za rock'n'roll? Odgovor je jasan i direktan. To je muzika naše generacije, naš način života. Pokušajte da se prepustite njenim zvucima i osjetit ćete je. Mene izaziva da igram, ja moram da im se pridružim.